Radnom knjižicom u ruci, sada već bivša novinarka Kragujevačke Svetlosti, Gordana Milošević, pridružila se stotinama kolega koji su u poslednjih nekoliko meseci ostali bez posla. Kada je privatizacija propala zbog neisplaćenih zarada, Svetlost je vraćena državi. Za ostale zarade, međutim, nisu isplaćene. Moj proces je završen, imam pravosnažnu presudu, ali sa tom presudom ništa ne mogu da uradim zato što jednostavno nema od čega da se naplati, Svetlost više nema imovinu, tako da šta će biti sa tim parama, to se ne zna. Jedini sledeći korak je da tužimo državu, zato što je ona u ovom trenutku poslodavac. Ovo je samo jedna od sudbina novinara u Srbiji koji su radili za državu kao poslodavca. Za razliku od mnogih kojima vlada nije pomogla, RTS za sada ima pažnju države. Odobren im je kredit od 1.800.000 evra i to bez kamate. Vlada Srbije je u 2011. godini u budžetu planirala 100 miliona dinara za evropsko prvenstvo u rukometu, a odobren je i kratkoročni beskamatni kredit za RTS u iznosu od 80 miliona. Kredit je vraćen 8. februara 2012. godine. U sledećoj godini u budžetu je bilo planirano 500.000 dinara za obeležavanje godišnjice Milanskog edikta, još pola miliona za finansiranje projekata za digitalizaciju audiosistema, ali i za studijsku opremu. Takođe je odobren kratkoročni beskamatni kredit u iznosu od 125 miliona dinara. Direktor RTS-a Aleksandar Tijanić krajem prošle godine tražio je za opstanak javnog servisa od vlade 3 miliona evra mesečno. Svoj komentar poslao je u pisanoj izjavi. Država je obavezna da javnom servisu obezbedi stabilan i dovoljan izvor finansiranja. Ako država nije u stanju da obezbedi evropski prosek pretplate, mora da nadoknađuje razliku iz budžeta ili da ukine javni servis. Interesantno je da bez obzira na količinu novca koji država ulaže i na pretplatu, način na koji troše novac ne proverava ni jedan nadležni organ. Po zakonu o radiodifuziji i statutu RTS-a, javni servis finansijski izveštaj podnosi isključivo Upravnom odboru, RRA i Skupštini. Poslednji podneti izveštaj je iz 2008. godine, što bi značilo da to kako troše novac u RTS-u znaju u Upravnom odboru. Upravni odbor trebalo bi i da kontroliše finansijski izveštaj javnog servisa. U upravnom odboru sede tri univerzitetska profesora, dva sociologa, novinar, istoričar i samo jedan ekonomista. Ekonomista Aleksandar Stevanović kaže da je očigledno da se radi o netransparentnosti poslovanja javnog servisa i da bi trebalo da postoji bolja kontrola. To što jedan učesnik ima probleme je razlog da se razmisli o tome šta su realnosti za tog učesnika na tržištu, kao kad je reč o nekim drugim medijskim kućama. I onda se razmisli o modelu poslovanja, gde vam je novac, kako da smanjite troškove, što bi se RTS-u moglo preporučiti, i onda u skladu sa time formirate svoju poslovnu politiku, a ne da to radite široko, a da posle ne možete pokriti. Za 5 godina, koliko postoji, Državna revizorska institucija nijednom nije uradila reviziju finansijskih izveštaja javnog servisa, zbog, kako kažu, nedovoljnog kadra. Da li će i kada RTS biti proveravan, još se ne zna.